izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A kako će početak proizvodnje električnog Fiat Panda u Kragujevcu uticati na automobilsku industriju Srbije? Koji su ključni faktori koji će oblikovati uspeh ovog modela na tržištu? Kako će potrošači reagovati na ovu novu ponudu električnih vozila i šta bi mogli biti ključni faktori u njihovom odlučivanju? Sa nama je Dejan Cavnica, portala Moj auto. Dejane, dobro jutro i hvala vam puno što se uključujete u jutro na Blice. Hajde odmah da vas pitam, šta predstavlja početak proizvodnje električnog automobila u Kragujevcu za automobilsku industriju u Srbiji? Pa svakako da je početak proizvodnje Fiat Grande Pande u Kragujevcu jedna odlična stvar za automobilsku industriju u Srbiji. Znamo koji su globalni trendovi. Što se tiče proizvodnje vozila, kapacitet fabrike u Kragujevcu je nekih 150.000 komada, od toga nekih 35.000 do 50.000 je predviđeno za domaće tržište, tako da će to značajno uticati i na uvoz, ukoliko se ostvari taj plan, naravno. U svakom slučaju jedna revolucionarna i odlična stvar za auto industriju. Da, Dene, ovde je reč o probnoj proizvodnji, je li tako? A za dva meseca se kreće u serijsku. Jeste, za dva meseca se kreće u serijsku proizvodnju. Vidjet ćemo kako će to zaživeti. Od više faktora to važi, ali ja očekujem da uspeh. Da. A koji su ključni faktori koji će uticati na uspeh ovog novog proizvodnog projekta? Pa u svakom slučaju ima tri ključna faktora koje utiču. Znači, prvenstveno cena, tehnologija i preferencije kupaca. Ono što je bitno naznačiti što se tiče cene jesu subvencije koje je država Srbija dala za proizvodnju od inicijalnih 48 miliona eura, to je 5.000 eura po vozilu, inače i za nekih 9.600 početnih modela, to bi trebalo da poveća nekih 0,5% bruto društveni proizvod u narednoj godini. Što se tiče cene samog električnog modela, ona bi trebala da bude tu nekde oko 23.000, znači sa tim subvencijama oko 18.000, sad najavljeno je još nekih 2.500 eura po vozilu subvencije, to još nije potvrđeno, tako da bi svakako model bio konkurentan što se tog tiče. Na cenu utiče i u velikoj meri i troškovi baterije, koje su oko 40% troškova kod električnih vozila, tako da tu opet prelazimo na taj segment tehnologije, gde je baterija dosta veliki faktor i preferencije kupaca. Sad vidjet ćemo kako će kupci na našem tržištu se odlučiti da pređu sa motora sa unutrašnjim sagorevanjem na električno vozilo. Da. A kada je u pitanju taj globalni trend proizvodnje, kako se ovaj projekat uklapa u taj širi trend globalne proizvodnje? Pa svakako Fiat je jedna marka koja postoji već jako dugo, 125 godina, prepoznatljiv brend. Tako da, generalno, globalni trend je takav da se prelazi na proizvodnju električnih vozila i mislim da se ovaj model uklapa u neke globalne trendove. Malo čas ste pomenuli trajanje baterije, samu bateriju. A koji su to očekivani izazovi u proizvodnji i distribuciji električnih automobila u Srbiji? Kao što sam rekao, znači, što se tiče same proizvodnje, spominjao sam bateriju, znači koja je najveći trošak u proizvodnji. U suštini, iznalaženje neke opcije gde se smanjuju ti troškovi. Što se tiče drugih modela evropskih proizvođača, što se tiče performansi i cene, Fiat je izuzetno konkurentan. Sad, što se tiče globalnog tržišta, ono što bi moglo da predstavlja najveći problem jeste cena u odnosu na posebno kineske modele. Znači, recimo, BYD i Seagal imaju neke modele koji koštaju ispod 10.000, pa čak ispod 9.000 eura.
Kinezi ne mogu reći da imaju monopol, ali su dominantni u proizvodnji baterije i to je ono što oni imaju preko 30% manje troškove proizvodnje. Znači, ono što, to je ono, jedan od najvećih izazova je znači, postići cenovnu konkurenciju. Da. Sad ste pomenuli cenu i neminovno je da će onda doći do nekog uticaja. Kolike se promene na tržištu očekuju što se cene tiče kada je ovaj uticaj proizvodnje Pande u pitanju? Pa, osim te inicijalne promene koje će doneti subvencije, ostaje nam da vidimo kako će se kretati potražnja u odnosu na ponudu i kako će ta tehnologija da se uklopi u celu priču. Tako da sada je vrlo teško reći kolika će biti ta promena cene, ali ja očekujem da ta vozila vremenom budu pristupačnija nego što su sada, da. A što se tiče dostupnosti vozila? U smislu proizvodnje, količine. Aha, da. Pa rekao sam da je neki plan, da je neki kapacitet fabrike u Kragovicu 150.000, opet će zavisiti znači, od preferencija kupaca, od toga kako budu kretanja na tržištu. Za Pandu je bilo inicijalno, za 500 L je bilo inicijalno 250.000 planirano, nije se ostvarilo ni 80% od toga. Vidjet ćemo šta nosi budućnost, znači, kažem, prvenstveno zavisi od preferencija kupaca, od cene, od tehnologije. Da. A koliko će sve ovo uticati na automobilsku industriju u regionu? Pa, Stellantis i generalna fabrika u Kragujevcu je prva na Balkanu koja radi proizvodnju električnih vozila, tako da ja mislim da bi trebalo da ima veliki uticaj na proizvodnju u regionu. Da. Hvala vam, Dene, puno na ovom uključenju danas.